Dobro, aha, tu smo. Dobro večer, veliki pozdrav. Pozdrav i za Denisa, Slavicu, i ostale koji ovde budu bili. Nije mi bilo jedno vreme, tek po neki video. Krećemo ponovo da kažemo, sa marketingom, sa atraktivnim marketingom i da pokušam da, dobro večer, pozdravim Miroslavu i Beri, pokušam da prenesem ono što sam u poslednje vreme i naučio. Večerašnja tema i na kafi sa mnom je kako i koji su uslovi u karijernim skokovima u toj nekoj kompaniji gde mi, da kažemo, radimo u stvari za sebe, u predstavnici smo neke kompanije ili u nekom biznisu. Neke detalje pokušamo da kažemo, da vam to prenesem iz nekog mog ugla. Pod broj 1, prestanite se fokusirati na to gde ste sada ili gde ste bili do sada. Sigurno tamo gde se krećete, seli ste negde na kafu, otišli negde u goste, prijateljima koje poznajete od ranije. Tema razgovora kada bude krenula, ti vaši prijatelji uglavnom pričaju o prošlosti, pričaju o onome što se nekada dešavalo, kako se, to mi se desilo preksinoć jednog prijatelja, sede u kafiću pored. Znači, kako je nekada bolje bilo, kako smo mi, ne znam, se vozili, skitali, sve se vraćamo u prošlost, gledamo gledamo u retrovizor sve što je bilo u našem nekom prethodnom životu. Trebamo stvarno da to prestanemo da radimo, da se okrenemo sutrašnjem danu, da se okrenemo budućnosti. Evo, pozdravi za Damira, on to najbolje zna. Znači, prošlost nas je napravila ono što jesmo sada, ali ona više ne postoji i da se okrenemo, pozdravi Jeleni, da se okrenemo budućnosti i nekim novim našim ciljevima. Tako da nije to lako, treba stvarno mnogo rada na sebi, pozdrav za Svetlanu, treba mnogo rada na sebi da to nekako premostimo ili prebolimo šta je nešto unazad bilo i ono gde smo sada, pa jednostavno krećemo od svakog trenutka, krećemo od nule, krećemo od novog početka. Svaki novi dan kad ustanemo je novi početak i nije važno ni ono što smo bili, šta smo radili. Pozdravi za Daneta, Vesnu. Znači, sve to nevažno. Čim ujutru ustanemo, ušli smo u novi dan, nove sfere interesovanja i krećemo u novi život. Pod broj 2, kaže, neumoran fokus i aktivnost u smeru tome kamo želite stići. Kada govorimo o fokusu, to vam je kao kada, uglavnom ste svi vjerojatno vozači ovde automobila, kada vozimo auto, pozdrav za Milutin, mi u stvari moramo pratiti put i onu belu liniju. Znači, to nam je fokus. Ako skrenemo pogled sa tog puta, sigurno da će da nam se desi neka neugodna situacija i to znači da velika verovatnoća da ćemo sleteti sa puta. Znači, i velika šteta, ne samo materijalne, možemo izgubiti, što kaže, i glavu ili život. Tako je i u biznisu, tako i u životu, tako i u poslovanju. Znači, moramo imati fokus u onome šta radimo. Ne možemo više stvari odjednom. Žene jesu svestranije i mogu nekoliko stvari da rade u jednom trenutku, ali ni to nije dobro, zato što ako pijemo kafu,
živjeli. Treba stvarno, kao u meditaciji, znači osjetiti njen miris, ukus, toplotu, imati fokus na toj kavi. Tako je i u biznisu, tako je u nekom poslovanju. Šta god da radite, morate imati taj neki fokus. Ne možemo istovremeno, ako ste u kancelariji, gledati e-mail, nešto pisati, nekoga slušati. Ne. Ne funkcioniše tako i mnogo nam vremena posle treba da se vratimo, da se usredsredimo na ono što nam je i najvažnije. Aktivnost u smeru kamo želite stići? Pa aktivnost je takva da, evo, uglavnom ljudi odlažu neke stvari, to jest čekaju novu godinu, da 1. januara, kako da kažemo, da donesu odluku da će u narednoj sljedećoj godini da promene nešto u životu, ili kao kad bi rekli od sutra ću da trčim, ne znam, početi da se držim dijetu, da ću, ne znam, započeti nešto, uraditi. Nemojte čekati ni tu novu godinu. Svaki dan je novi početak. Svaki dan je svaki dan je u stvari vi donosite odluku o tom vašem početku, šta želite biti, imati i raditi. A da ne čekamo samo doček nove godine i kada prođu praznici pa ćemo jednog dana krenuti u to što želimo. Prestanite, kaže, stalno provjeravati svoje rezultate i držite se aktivnosti. Uglavnom ljudi, kada krenu da se bave nekim poslovanjem ili uđu u mrežni marketing, žele preko noći da dođu do rezultata. Sorry, potvrdite mi samo da li je sve ok, da li me čujete i vidite. Žele da krenu da ostvare neke rezultate odmah u, ne znam, prvom mjesecu, čim su nešto krenuli da rade, ali to ne funkcioniše tako, zato što kada se vratimo u našu prošlost, mnogo godina našeg školovanja je iza nas da bi smo mogli da radimo to što sada radimo ili što želimo, i to se nije stvorilo preko noći. Tako i ovdje. I onda se dešava kad ljudi za mjesec, 2 dana ne naprave neki uspeh, znači pokrenuli su neko sopstveno poslovanje ili su predstavnici neke kompanije, zastupnici ili su u mrežnom marketingu, kada im se ne ostvare rezultati odmah, naravno da počinju, gube prvo, što kaže, motiv, volju, počinju da kukaju nad tim i odustaju. Ne možete odustati zato što, malo pre sam spomenuo koliko godina smo učili i išli u školu da bismo radili to što sada radimo ili znamo, tako i ovdje ne može se to stvoriti preko noći i trebalo bi minimum 6 mjeseci, godinu dana tog nekog rada da bi se vidjeli ti rezultati. Ako ih krenemo provjeravati svakoga dana, izgubit ćemo volju. Ima i ono, ako i nemate neke rezultate, da li prosjek ili statistika je ta da ćete, na primjer, za 5 godina biti tamo, imati to i to, prihod takav i takav, da li vredi odustati. To znači da nemate šta da izgubite i nema odustajanja u onome što ste doneli odluku, a kad donosite odluku i kad radite ono što volite, onda ništa nije teško.
prestanite stalno proveravati svoje rezultate i držite se aktivnosti, o tome sam i sad nešto pričao, i zavolite reč usprkos i sve dok. Sve dok. Znači, dešavat će se ljudima i sigurno se dešavalo da ona naša najbliža okolina nas najviše koči. To znači kada mi donesemo odluku da se nečim bavimo, da nešto radimo i to saopštimo ovim našim najbližima, oni će uglavnom odmah da kažu ti to ne možeš, ti za to nisi, ajde to mogu samo neki drugi, ti za to nisi sposoban i na taj način nas sabotiraju i žele zbog zavisti, ljubomore, zato što oni to nisu mogli ili smatraju da ne mogu i onda žele da vas na taj način, kako da kaže, da vam ne dozvole da pokušate i da uspete. To znači da usprkos s njima, usprkos tim rečima, usprkos to što neko želi da vam kaže da to vi nećete moći, da vas sabotiraju, nemojte odustajati zato što vi znate i kaže sve dok. Znači sve dok ne ostvarim ono što želim, sve dok ne ostvarim onaj cilj koji ja želim, jer mi sami najbolje znamo što želimo u životu. To, dobro večer, Neza, to ne znaju ni naši najbliži, ne zna niko drugi, svako je jedinka za sebe i mi najbolje znamo šta želimo u životu i kakav je taj naš put ka tomu. Tako da, usprkos i sve dok ne ostvarim, sve dok ne dođem do cilja, dok ja ne uradim to i to što želim, nemojte odustajati. Znači, zavolite te reči, neka postanu kao mantra koju ponavljamo svakog dana kad god se setimo, da to što smo doneli odluku da raditi, biti, imati, da ne slušamo nikoga i da sve dok to ne ostvarimo, ne stanemo, da kažem, ne stajemo na tom putu. Nadam se da me razumete, da ste čuli. Za one, sorry, nisam se na brzinu ni predstavio, možda ako ima nekih novih, znači Miroslav Zuha iz Bele Crkve, marketing menadžer, poslovan čovek, od skoro i pisac, svašta nešto u životu. I ovim atrakcionim marketingom se bavim već neko vreme i za sebe imam veliku zbirku tih edukacijnih videa i lepu zbirku pesama. Hvala, Agneza. Neka drugi osete viziju, vašu viziju i to da ćete stići tamo, bili oni sa vama ili ne. Zato što kada govorimo o vizijama i tim nekim snovima i u samom poslovanju, a pogotovo u mrežnom marketingu, kada mi pokušamo ponuditi nekome poslovnu mogućnost, pokušamo mu ponuditi pomoći da, pozdrav za Jelenu, pomoći da ako ne radi, da dođe do zapošljenja, ako već negde radi, a nije zadovoljan, nešto mu u životu smeta, da dođe do nekog prihoda i da na taj način popravi svoje stanje i svoj život. I kada dođemo, da kažemo, i kad ponudimo takvoj toj osobi, moramo imati u sebi da znamo gde idemo, moramo imati tu viziju, strast, jer osoba mora da oseti u našem glasu, da oseti da ono o čemu govorimo, da veoma dobro znamo šta radimo, o čemu govorimo i da osoba oseti da mi imamo takvu viziju da ćemo to ostvariti i da ćemo tamo stići bez obzira da li oni bili uz nas ili ne.
Znači, ako osjete da mi zavisimo od njih i da, molim te, priključi nam se, ajde ti ćeš da radi, ja ću da ti pomognem, radit ćemo zajedno, što god bi. Znači, čim pokušavamo da nekoga vrbujemo, da nekoga vučemo za rukav, od toga nema ništa, ta osoba to radi na silu, rezultate neće da ima, a mi ništa nismo to uradili dobro, nego trebamo da imamo takvu viziju i cilj, kada razgovaramo sa nekim, da ta osoba zna i vidi koliko mi strasti u tome imamo i da mi znamo kuda idemo i na taj način će se sami, ako imaju potrebe, priključiti, da kažemo, ući u biznis, ući u tim i na taj način onda mu možemo pružiti ruku i pomoći u tome da zajedno ostvarimo te neke naše želje, snove, saznanja, učenja i naravno karijeru u kompaniji. Ja sam mnogo svestran na sve strane, da kažem imam me svuda, pa mi nije neki fokus samo u tome, ali u 2 kompanije sam bio promenio ne tako davno karijeru i da je moj fokus samo na jedno, verovatno da bih napredao mnogo više. Međutim, takve stvari se rade zajedno sa timom i kogod smatra, to jest kogod je otvoren za neku poslovnu mogućnost, za neki dodatni prihod, bez obzira čime se bavi, šta trenutno radi, ako je učljiv, dobrodošao u naš tim, u moj tim, i onda ćemo zajedno, što kaže, izgraditi tu neku karijeru, drugačiji život i neku stepenicu više u poslovanju, da kažemo, u toj kompaniji koju mi zastupamo. U stvari mi u ovim načinom mrežnog marketinga ili ga neko kaže MLM, mi smo u stvari, imamo vlastiti biznis u okviru tih kompanija i gradimo sami svoj brand, svoj imidž i na taj način, da kažemo, ostvarujemo neki rezidualni prihod što na drugim mestima, u drugim kompanijama i drugim načinima poslovanja ne funkcioniše tako. Znači, vizija je veoma bitna. To se ostvari kada se družite sa boljima od sebe. Mi imamo dosta raznih tehnika kako izvući uglavnom su ljudi, kako da kažemo, smatraju da to oni ne mogu, da ne mogu, nisu oni ti koji su učljivi, proaktivni, da su iz prosječnog nekog staleža, da oni ne mogu imati ni finansijski više, da oni, mnogo izgovora ima, verujte, mnogo izgovora ima i postoje tehnika, da kažemo, na koji način im se mogu izvući te potrebe, a svih mi imamo za nekim stvarima koje podsvesno nam je u glavi to što želimo, ali ne govorimo o tome. I sad kada izvučemo te potrebe, kada one isplivaju na površinu, one su glavni razlog zašto bi neko nešto radio i na taj način se pokrenuo i da mu se pomogne da dođe da ostvari to što želi. Tu sam, ne samo ja, nego i svi ostali iz moga tima i okruženja, da drugima damo podršku, pružimo ruku i veoma je važno sa kim smo okruženi i ti ljudi koji su bolji od nas, onda oni su nama motiv da mi možemo
ako su oni ostvarili nešto, ako su oni napravili neku promjenu, neki novu lestvicu u karijeri u samoj kompaniji i kada, da kažemo, izađemo na binu i govorimo odakle smo pošli, šta smo uradili, ostvarili i kako smo mi krenuli, pričamo o sebi kako smo mi krenuli iz nule, onda je to veliki motiv ostalima koji nas posmatraju i onda će reći pa ako može Pera, ako može Zoran, ako može Miroslav, onda mogu i ja. I onda mogu ja. Tako da vizija je veoma, veoma bitna i šta da vam kažem, pre nego što pođete da spavate, dobro, pre što ćete da uđete u san, u neku